Opet sam bio zapravo kratkovid i sada sam užasno ponosan da ta knjiga postoji, pošto je ona zapravo i na neki način dokaz da sam ja postojao. Knjiga je resnična, iskrena, poštena, govori o neverjetni poti. Prav tako ima neverjeten čustveni vpliv na bralca. Mira je bila vulkan, je dejal Gajić med predstavitvijo. Publika i ljudi koji konzumiraju njena djela vole. Politički establishment i kulturni establishment nas mrzi. Ili nas je mrzio ili još uvijek. Ime Merajši od vsega na svetu je išla tudi v Združenih državah Amerike. Goran Gajić občasno obišče kraje, kjer je nekoč živo. A že dolgo je njegov dom v Los Angelesu. Na čem zdaj dela? Na preživljavanju, na sebi. Na tome da nekako izdržim to što se dogodilo.